Čime ste generalno nezadovoljni komasacijom, odnosno realizacijom ovog posla na komasiranju? Ja sam Sreten Petrović, rođeni Izborac, bavim se poljoprivredom. Prvi sam bio za komasaciju zato što sam dugo godina radio u komasiranom području kod svojih rođaka i znam šta znači komasirano. Računao sam da neće biti, što reče prethodnik, ovakve brljotine, zato sam se kao navodno izjasnio za komasaciju. Međutim, kod nas je komasacija loše shvaćena. Svi su shvatili da je komasacija samo ukrupnjavanje zemljišta, što to nije tačno. Naša zemlja je takva, to je Nišavska dolina, kako je nanosila Nišava, tako je i zemlja. A ne može da se radi komasacija da se iz jedne table prenosi u drugu. To možda se radi komasacija pod gradine, što ga mi zovemo, da bude tamo. Zalužje samo da bude tamo, koji ima dve, tri parcele, da bi se ono uvećalo. A ne da prebacuje iz jednu u drugu. A najgora stvar koja je urađena u ovoj komasaciji, a to je ispitivanje zemljišta. Da bi nas taj veliki stručnjak, po meni, ja ću javno da kažem da on nema blage veze sa ispitivanjem zemljišta, da sa 7 ili 8 ili 18 rupa koliko je iskopao, kako on priča, da odredi kvalitet zemljišta. Oni su to već imali u katastru ispitano. Upisuje razredi, pa naša zemlja ne ide u školu. To je samo zbunjivanje ljudi da kao navodno ne znaju šta je. Zemlja se meri po kvalitetu, odnosno po klasama i kategorijama. To su imali u katastari, mogu za svaku njivu da izvade da znaju šta je. Sa tim velikim pretumbavanjem i onda pravio njive. Njiva se pravi komasaciona jer ne gubi se veliki utrošak goriva u transportu. Najveći utrošak goriva je u obradi zemlje i u kvalitetu obrade. Mi smo dobili njive koje su trapezoidne, rogari, trougli, čizme, lopte, da ne kažem, naučit će nas da oremo po star zaman u Saksiji. Jer takve imamo njive. Ja sam vam zato rekao da snimite kartu i da pokažete šta je. To je sramota za ovo. Komisija vidim da sada pokušava da opravda sebe, jer oni bez naše saglasnosti ili konsultacije jednostavno ne komasiraju oni njihov, komasiraju naše. I oni su radili svoje voljno, samovoljno. Sada hoće da opravljaju na neki način pare što je neizvodljivo. Mi ovakvu komasaciju ne možda prihvatimo. Ili će da ju rade kako valja, ili komasaciju prekidamo.